Dobrodošli u današnji video. Danas ćete vidjeti kako pravimo patos za našu kolibu u planini. Kao što vidite, već su neke gredice ofarbane, u stvari premazane bitulinom. Moja supruga je bacila zemlju preko toga da upije malo, samo da ne bude lepljivo, da je baš prljav posao. Pravimo ova rebra, nije klasičan primjer patosa kao što mnogi ljudi rade. Mi želimo da bude dobro izolovano, da ne moramo ništa da radimo ispod, nego sve da bude u patosu. Kao što vidite, rebra su napravljene, ja hodam po SB tabli, pošto ne želim da propadnem naravno. Između svih ovih rebara ćemo postaviti stiropor. Stiropor će isto biti 8 cm debljine. On će biti totalno ravan s patosom. Sećamo ga na takav način da uvek bude malo veći, da se mora nabiti, da ne moramo ništa opet ispod postavljati neke štafnice ili nešto da drži stiropor da slučajno ne bi otpao ili ispao. Pošto je ovde visina jedno 3 metra gde sam sada i ne želim baš da propadam kroz ova rebarca, što bi rekli, postavljam i gazim po SB tablu. Moja supruga sve premeri napred za jedno 4-5 rupa i onda seče sve. A ja jednu po jednu, nekako tako volim. Jako lagan posao, ali stvarno uzima previše vremena. Da se bukvalno sve i jedna mora izmeriti. Nisam je ovo savršeno napravio da to bude tačno milimetar, a ne želimo da opet imamo problema ako postavimo taj stiropor i nije dovoljno dobro, da počne da propada. Onda je bolje premeriti od samog početka, rebro po rebro, ruku po ruku, što bi rekli, obeležiti dobro i zabiti ga, zakucati ga unutra. Moja Dana to radi kao pravi profesionalac, kao da je ovo čitav život radila. Ona to fino iseče nekog komada, uzme letvicu i nabije ga dobro unutra, kao što vidite. A ja i dalje jedno po jedno. Kao da nisam naučio da ne trebam sedeti, ustajati, sedeti, hodati 3 koraka i sve tako u krugu. Ali šta ću, tako mi pasu i pao, kao što kažu. Klasičan patos u Srbiji nije ovako građen, ja to razumem, ali nekako smo želeli da pomešamo iskustva iz Amerike, iskustva iz Srbije, da napravimo nešto što mi želimo. Čitava koliba je napravljena onako kako smo mi zamislili. Jel, mi smo je sami radili. Vidite, ovde je malo Dani ostalo deblje, a sad više ne može da izvuče, boji se da ga ne polomi. Pa će me zvati da je pomognem. To nije već neki problem. Događa se. Vidite koliko je komplikovano hodati kroz ova rebra, da to stvarno više nije normalno. Ali, neko i to mora uraditi. Stiropora smo kupili kao da ćemo čitavu kuću obložiti. Pa da vam kažem, stvarno pomaže. Ovo nam je druga zima u kolibi i od patosa nikad nije hladno. Stvarno je dobra ideja šta smo uradili. Mislili smo da ćemo imati problema sa puhovima, sa poljskim miševima, ne znam nije šta, ali ništa stvarno, nikakve problema. Dok se psa ne može osjeti živo. Ona jednostavno samo želi da bude uz tebe, želi da provodi vreme, što god može više da ti bude u licu. Sad se malo zbunila, pošto jedino ona ne može da hoda kroz ove rupe, ali vidjet ćete kasnije šta će se dogoditi s njom. Ako vam nije problem, molim vas, pratite nas, što bi rekli, subscribe, podelite ovaj video s nekim ko želi možda da vidi. Ako nas pratite, to će nama pomoći, a vas ne košta ništa. Hvala unapred. Sad vas molim, gledajte ovog našeg ludog psa, šta će uraditi. Nismo je mogli odvojiti od nas. Uvek je nama u licu i uvek negde hoće da bude. Za par sekundi, evo ga, pogledajte ovo, ne zna da može propasti. I naravno propalo. A da vam iskreno kažem, nekad se dobro zapitam da li je ovi Malinos stvarno toliko pametni, pošto je ovo jedno 4. put da je pala kroz ove stiropor i da još nije naučila. Ali vredi, takav je karakter. A mi idemo dalje s poslom, samo je skloniš i idemo dalje. Evo i ja ovde sečem, malo ubrzano je sve ovo, samo baš zato što je dosadno. Sve jedna se mora nabiti kako treba, ruke malo bole, noge najviše bole. Da vam kažem, koliko smo puta ustali i seli, ne možemo više ni da objasnimo. Ali napokon stojimo na ravno, više nismo ni izbili. Tolika je promjena u kičmi, tolika je promjena u vratu, nogama, stopalima, nevjerovatno. Neko kaže da smo ludi, a mi dalje ovo volimo. Pa idemo dalje.
Šta mislite, da li biste i vi ovako patos pravili, da ste u mogućnosti, u stvari da morate da je patos toliko odvojen, dignut od zemlje? Mi definitivno ne verujemo u beton i definitivno ne verujemo u armaturu i ostale stvari. Ne želimo da se borimo sa vlagom, zato želimo da čitava brvnara bude od drveta i da bude izolovana koliko god može da bude izolovana, da nemamo nikakve probleme i da naše grejanje ne košta puno. Živo me interesuje da li i vi delite naše mišljenje da je ovo dobro odrađeno. Evo moja beba i dalje meri, i dalje seče, i dalje sprema za sve. A ja jedno po jedno, ustani, hodaj malo, uzmi metar, izmeri pa seci. A ona fino uzme da seče 4, 5, 6 komada i onda ih fino obeleži pre toga i postavlja jedno po jedno. Odlično. Dan je bio odličan, baš je bilo fino i toplo, nije bilo vruće. Povetarac od ovog vodopada stvarno pomaže. Uvek je drugačija temperatura ovde na ulici. Ako na ulici je 34, 35 stepeni, ovde je kod nas na zemlji bukvalno 6, 7, 8 do 10 stepeni niže temperature. Leti. A zimi je toplije. Zato što je topao izvor, topla voda silazi od ozgo sa vodopada. Ovo je jedini deo kad je uvek sneg, nama je uvek zeleno. Uz sam potok, uz sam vodopad. A ovaj zvuk vodopada stvarno pomaže mentalno. Kad smo umorni, kad smo ljuti, ima momenta kad smo i ljuti jedno na drugo. Samo pogledaš ovaj vodopad, ona voda odnese sve one neke brige, sve neke nervoze, sve nešto što ja sam manijak u svem ovome, ja zapnem ko ludak, ja imam u planu, ja imam u glavi da nešto uradim danas i to nešto mora biti gotovo danas. Ona već i nije takva, ona vidi ako ne ide, ona će da stane, ona će da odmori. Bolje sutra nego pogrešno po ponovu. A ja sve hoću nekad na silu. Ali dobro, takvi smo karakter. Evo je nabija sa letvom, vidite ne ide to više nigde. To je jedan kad se ubaci unutra, to je gotova stvar. Ja mislim dok smo pravili neke delove ove kolibe, da možda nismo 15 reči dnevno progovorili. Ali bilo je tu i momenta kad smo bili ljuti jednom i drugom, što je normalno. Iskušenje braka je ako pravite zajedno kuću. Da vam iskreno kažem, jako je teško. Umoran, gladan, prljav. Nemaš gde sesti, nemaš gde odmoriti. Nema ko da ti skuva kafu, ti donese ručak. Sve moraš sam, sve moraš sam razmišljati. Stvarno staviš čitavu relaciju i ljubav na test. Evo, ja mislim da je malo bilo ljuto na mene, a možda i nije, ne sjećam se. A volim je, da li ljuto ili nije. Moja beba. Nadam se da uživate ovim videoma što pravimo. Ima i dalje, još dolazi. Vidjet ćete čitav proces. Ovo su završeni delovi, još malo pa je gotovo. U stvari ovde je već gotovo, sad skupljamo naše đubre. Ne želimo da napustimo naše radno mesto pre nego što sve čisto i bude spremno za sutrašnji dan. Ne možemo jednostavno ni da spavamo ako znamo da je sve ostalo na nekoj gomili i da ćemo sutra sat vremena da izgubimo samo za to. Da li je moja Dana sretna? Sad ćemo da vidimo njen osmeh, ljutnje, bola i ljubavi za ovo sve što se radi. Nasmeje se Dana, moja beba. Tako, nije lagano, ali evo, sretna lica još dalje postoje. Umorni smo stvarno. Evo kako je sve počelo. Ovo smo rebro ostavili za kasnije pa da bi mogli hodati okolo. Ovo je negde prilike na sredini posla. Jer treba i rebro postavljati, stiropor baciti. Baš je bilo puno posla. Nadamo se da ste uživali. Još jedan put, ako vam nije problem, molim vas, pratite nas, like and share, podelite sa prijateljima. Do sledećeg puta. Doviđenja.